Za poslednjih godinu dana Marina Moračanin iz Kruševca 3 puta je gostima kafića u kome radi vraćala izgubljene stvari. Poslednji put bila je to torbica sa oko 200.000 evra. Kao pošteni nalazač od vlasnika je dobila, verovali ili ne, 1.000 dinara. 28-godišnja Marina 2 godine radi u kafiću u centru grada za platu od 15.000 dinara. Skromna i vredna i danas kada je njena slika osvanula na naslovnim stranama dnevnih novina, ne razume zašto se toliko o njoj priča i piše. Ona je, kaže, učinila samo ono što joj savest nalaže. Torbicu punu deviza vratila vlasniku koji je tu popio piće. Pa ništa, otišao do toaleta, dete je ostalo sa mnom da se igra, vratio se, hvala lepo, doviđenja, otišao, ja za njim u toaletu, nađem to što nađem, donela, mislila sam da će svakog sekunda da se vrati, ali njega nije bilo, prošlo je 2-3 sata, videla sam ga slučajno da šeta i pozvala sam, on pita mene, zoveš data, vas, si izgubila nešto, ne nisam. I žena ga pita, gdje je torbica, on tek tad vidio, pa gdje sam izgubio, kao, gdje si našla? Si otvarala, ja kažem, jesam, prebrojite, kao manja, nema potrebe. Hvala lepo, doviđenja. On krene i žena mu kaže daje nešto i on se vrati i da mi 1.000 dinara. Nagradu je Marina iskoristila da se ponovi, ali je za bluzu koju je kupila morala da doda još 500 dinara. Ovo nije prvi put da se dešava u kafiću da neko od radnika nađe novac, ali u praksi je da se novac uvek vrati vlasniku. A jeste vi nešto nagradili vaše radnice za to? Nisam, ali hoću. Ova mlada žena sa 7-godišnjom ćerkom i mužem živi kao podstanar. Ni u jednom trenutku se nije dvoumila kako da postupi. Moj tata kad je bio mlad, on je našao isto punu torbicu sa ne znam koliko 1000 franaka i maraka i vratio čoveku koji je bio pozajmio te pare da se dete slepo izleči u Rusiji. I nekako mi je to u glavi. Uvek kad nešto nađem, ja setim toga. Marina je danas bila u centru pažnje na svom radnom mestu. Oko nje su se čuli različiti komentari. Šta bi ko uradio u sličnoj situaciji i da li je nagrada adekvatna. Prema rečima sociologa o postupku i reakciji čoveka kome je novac vraćen, nije korektno da sudimo. Ne znamo njegovu situaciju, da li je bio pod stresom ili je novac trebalo nekome da vrati. Što se Marine tiče, kažu da je njen gest izuzetno i retko human i da je lepo čuti da moral još uvek nekome znači.